strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Strogo lokalno. Današnja tema 25. likovna kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić, koja se održava u Vojki već tradicionalno prvi septembarski vikend. Zato u studiju sa mnom predstavnici organizacionog odbora Ljuban Skopljag, ujedno i predsednik mesne zajednice, Saveta mesne zajednice Vojka i organizacionog odbora, i Milan Đurić, član organizacionog odbora i umetnik koji već dugo godina učestvuje na ovoj koloniji, inače radi i stvara u Vojki, jel' tako? Dobar dan, dobrodošli. Još bolje vas naši. Da li je sve spremno za 25. likovnu koloniju u Vojki? Pa mogu reći da jeste. Jeste, jer malo smo ono, što kažu, udarili po gasu, imali smo neka isređivanja u samom Domu kulture, tako da 25. likovnu koloniju, to je četvrt veka, naše likovne kolonije dočekujemo ono što kažu spremno. Već tradicionalno, kao što sam rekla na početku, kolonija se održava prvi septembarski vikend. Verujem da ste već sve to priveli kraju, znači pozvani su gosti, umetnici, napravljen program, kolonija će trajati od petka do utorka, pa da čujemo. Da. Likovna kolonija, Cosmic Art Ljubiša Marić, Vojka, 25. četvrt veka, trajeće ovog puta 5 dana. 5 dana, svečano otvaranje likovne kolonije je određeno za 4.9.2015. to je sutra u 20 časova u Domu kulture u Vojki i trajeće, kako sam rekao, 5 dana. U programu otvaranja likovne kolonije učestvuje i KUD Branko Radičević iz Stare Pazove, a u 21 čas za učesnike i goste biće priređeni koktel. Vi ste naravno osmislili svaki dan da ima neke sadržaje, pored toga što će umetnici stvarati, imaće prilike da se druže i sa muzikom i sa novim knjigama. Svakako, ja upravo sam hteo da to nastavim po danima kako smo to planirali, pa već 5. to je subota, 9. u 20 časova predviđeno je predstavljanje monografije likovne kolonije koju smo štampali povodom ovog jubileja, naprosto da bi sačuvali, kako da kažem, sve informacije o likovnoj koloniji. To smo naravno ljubomorno čuvali i sačuvali, i sada to hoćemo, kako da kažem, da predstavimo u jednoj knjizi likovne monografije, gde bi to i naravno i sačuvali. 6.9. nedelja, 20 časova, pesničko veče uz učešće pesnika doktorke Milene Severović iz Stare Pazove i Jane Berte iz Indije. 8.9. u 20 časova veče zatvaranja likovne kolonije uz učešće nagrađenih učenika muzičke škole magistra Ljubinka Lazića. Takođe u 21 čas biće priređen koktel za čije raspoloženje će se pobrinuti Mladen Rosić i sa njegovim Đokić, pomozi mi. Zoran, da. Simbolično, organizacioni odbor za 25. likovnu koloniju. Tu smo umetnici sa prostora naše opštine, tu su i... ali ću reći samo mesta, par mesta. Znači, iz Ivanjice, iz drugih mesta, iz Beograda, Sremske Mitrovice, Sremskih Karlovaca, a gospodin Milan Đurić, svakako on će to bolje reći o umetnicima, jer oni se takođe, tako reći, bolje i poznaju. Oni se ujedno i druže i stvaraju, ali naravno vi kao organizator
uspevate svake godine, koliko pratim koloniju, i da uradite neke slike, ali imate dosta tih obaveza da sve bude onako kako treba i da se gosti dobro i lepo osjećaju kod vas. Pa ja ste sigurno da kažem, mislim da je svakom slikar koji je i organizator veoma teško da je nešto i naslika, ali najde se vreme, pogotovo kad je jubilarna kolonija, pa imamo još nekih tako pojedinosti, još neke aktivnosti, ali ja to mislim da ćemo to uspeti da obavimo. Htio bih samo da kažem da smo simbolično za ovaj saziv, pošto je 25. likovna kolonija, pozvali 25 umetnika. Znači, umetnici su, neću da nabranim njihova imena, isplakatirana su što ja znam, ali evo, Ljuban je počeo, znači imamo slikar iz Novog Sada, Beograda, Ivanjice, Šapca, Rume Sremske Mitrovice, Stare Pazove, Martinaca, Golubinaca i na kraju Vojke, kao domaćin Vojka, imam 5 učesnika. Verujem da će biti neko od učesnika koji dolaze skoro svih 25 godina na ovu likovnu koloniju. Ako se ne varam, Tadija Savić iz Ivanjice, je li tako? Jedan ne, od onih... nego su svi, uglavnom, koji su već ranije bili na koloniji, samo što su neke pozvali koji su bili ono i ranije godine, tamo, ne znam, pre 10, 15 i 20 godina, a neke koji su od skora. Ali uglavnom svi učesnici su već učestvovali na koloni, baš zbog toga nekog jubileja, zbog toga što će biti izdata ta monografija, gde će moći da pročitaju nešto i o samim sebima, kako su učestvovali, šta su radili, gde su bili. To. Gde će umetnici raditi, gde će stvarati svoja dela i da li će to biti otvoreno za sve posetioce, kao i prethodnih godina, dok oni rade, njima obično publika ne smeta u tom smislu, pa, ili smeta? Mislim, sama ta brojka 25, znači, kaže o tome da 25 godina to se održava u Vojačkom domu kulture, koji je tih dana, znači, širom otvoren za sve, znači, i za goste sa strane, i za goste iz Vojke, tokom te kolonije nas posete i deca iz škole, deca iz obdaništa. Što se tiče slika, znači uglavnom se taj aktivnost odvija u Domu kulture, međutim možda neko slikar zaželi nešto da naslika u okolini, pa malo skokne negde nešto da naslika, međutim sva aktivnost se odrađuje u Domu kulture. Da li je sve spremno za slikare kada je u pitanju materijal, vi to obezbeđujete? Da, pa za svaku koloniju organizator mora da obezbedi materijal, to je, mislim, svake godine to je već, da ne kažem, uhodana priča, to je sve spremno, znači oni već i znaju šta će dobiti. Vi obezbeđujete, znači, ulje i platno? Kao sve, obezbeđujemo taj slikarski materijal, znači, obezbeđujemo ulje, platna i boje. Znači, slikarska dužnost je, znači, da nam napravi najmanje dva platna, ko se potrudi možda uradi nešto i više. Neko ko radi sporije možda i manje, ali to bude možda bolja slika, ali sve zavisi od trenutnog raspoloženja. Biće prilike da se u toku kolonije družimo i sa vama kao organizatorima i sa umetnicima, naravno, ali okvirno vi niste od samog početka u organizaciji ove kolonije, ali ipak imate pregled okvirno koliko je tih dela koja su slikari ostavili Vojki. Ima ih podosta. Pa to je sad, možda nema neki tačan broj, ali recimo, ako računamo da je prosek slikara na svakoj koloniji bio od 25 do 30. A imali smo do sada 25 kolonija, pa znači minimum da je svako uradio po dva dela, računajte koje to su stotine dela, možda i hiljadu. A imaju onih koji naprave više platna? Ima slikara koji rade dosta brzo, znači ima koji naprave i po 3-4 platna u toku kolonije, tako da sigurno ima dosta dela. Sad, meni je žao što nisu ta sva dela kod nas, ali kao što znate, teška su vremena, nešto mora da se da i sponzorima nešto, da bi to se funkcionisalo kako treba. Ali ipak vi sve te slike čuvate, ono što se podeli, u stvari podeli se prijateljima ili ljudima koji su to zaslužili, tako da u stvari mesna zajednica Vojka ima u stvari čime da se pohvali i kad poklanje, da poklani nešto što je zaista originalno. Mesna zajednica ima tačan pregled, kako da kažem, svih slika. One su, znači, numerisane, one su čak i u elektronskom obliku zabeležene, tako da ne može ono da dođe da se pokloni nekome slika, a da nema traga gde je ta slika otišla. Znači, u tom delu tu smo jasni, to je uvedeno i tako se i pridržavamo. Naravno, organizacioni odbor svake likovne kolonije
malo tu proprati situaciju kakva je i gde su slike i gde, ali većina slika se nalazi u Domu kulture u Vojki, u našem holu koji je, kažu drugi, predivan. Tako da, ovaj, što se tiče te situacije i slika, one su na bezbednom mestu i obezbeđene. Verujem da je predsednik možda malo više upućen u onaj financijski deo organizacije, pa ko je sve podržao ovu manifestaciju, jer zaista 25 godina organizovati nešto u jednoj maloj sredini kao što je Vojka zaslužuje svaka, sve pohvale u stvari. Da. Četvrt veka likovne kolonije naprosto je, kako da kažem, za nas iz organizacijskog odbora bila jedna, kako da kažem, i odgovornost da to uradimo valjano. Tako da smo mi krenuli daleko ranije sa našim sastancima i sa organizacijom likovne kolonije. Navešću primjer da smo mi, recimo, u decembru mesecu prošle godine konkurisali kod lokalne samouprave za dodjelu sredstava za likovnu koloniju, a tako i za monografiju likovne kolonije koju smo imali u nameri da štampamo. Imajući u vidu i tešku situaciju što se tiče financija i potrebe drugih udruženja i lokalna samouprava svakako dala je ono što je bila u mogućnosti. Hvala im, koristim ovu priliku. Međutim, organizacioni odbor se, kako da kažem, potrudio kod dugogodišnjih sponzora da obezbedi dodatna sredstva, tako da smo ipak ušli u priču monografije koja nas prilično košta s obzirom na tiraž koji smo tražili da se štampa. Radi slikovitosti, navešću samo jedan primjer, recimo da za potrebe ove likovne kolonije za 25 slikara pribor, boje, platna 75 do 80 hiljada, to naprosto košta. Tu je i smeštaj, hrana za 5 dana za učesnike likovne kolonije. Oni koji su iz daleka, plati im se karta, ali u visini autobuske karte, jer oni su tu stvarno, stvarno skromni. Tako da, izaći ćemo nekako na kraj sa tim finansijskim delom, ovaj, da zatvorimo na obostrano zadovoljstvo. Ne može kultura da se stvara bez finansijskih sredstava, ne. Ali ipak to što nastane na koloniji, samo to delo koje vidimo na zatvaranju, ali ujedno i to druženje, razmena iskustava, druženje, prijateljstvo, sigurno da ima daleko veće značenje za same umetnike i daleko više u stvari vredi. Ja lično uvek kažem, na koloniji uvek se nešto može naučiti. Znači, bez obzira koliko bi iskusan slikar i, ne kažem, star slikar, znači, uvek se može naučiti i od dobrog i od loših slikara. Znači, pogotovo što mislim da na koloniji vlada neka, da ne kažem, neka pozitivna energija tih 25 ljudi i uglavnom to deluje tako da slikari prave slike dobre. Možda bolje nego u hotelje. Ja mislim da to nekako se ima, znači to neko druženje, što kaže, sastajanje posle izvestog vremena, podsjećanje na neke kolonije gde ste zajedno bili. I jednostavno mislim da to je sve jedna lepa atmosfera u tom Domu kulture. Kakve su bile reakcije kada ste pozivali umetnike na ovogodišnji saziv? Pa istino da kažem, meni je žao što nisam mogu da pozovem više. Znači, mnogo više slikara me čak i pitalo, i da, međutim, ja sad ljubav govori o finansijskim sredstvima i žao da su to neke bolje vremena, pa da pozovemo ne 25, nego 125 slikara, što ja znam. Mi smo to imali čak nekad, kad su bila sveta vrema neku ideju, da uopšte ne bude slikanje. Mi smo da znamo slikara i da napravimo izložbu gde će biti svakog slikara po jedna slika u Domu kulture, ali ja, takva su vremena. Svi su zadovoljni, srećni, što ja kažem, meni je žao što možda još neki nisu pozvani na tu koloniju, ali jednostavno kakve su nam mogućnosti, interesovanje, tako i radimo. Da, interesovanje je jako veliko. Recite. Interesovanje je, kažem, uvek htio sam da samo nadovežem, da je stvarno zaista veliko. Čak smo imali i pozive telefonima,
ti razgovori su svakako bili za mene malo i teški, što nismo mogli da udovoljimo svima. Ali svakako hoću još jednom da se zahvalim lokalnoj samoupravi na izdvojenim sredstvima, također i brojnim, kažem brojnim sponzorima koji su uzeli učešće, mnogo im se zahvaljuju. Malo pre ste rekli, nisu sad tako laka vremena, teška su. Bila su teška vremena i kada je kolonija nastajala i upravo zbog toga je i ponela naziv Cosmic Art, njen osnivač Ljubiša Marić više nije sa nama i sa vama i zato je u stvari ova kolonija u svom nazivu ponela i njegovo ime. Da, svako vreme, ono što kažu, nosi svoje vreme i teškoće. Tako da je bilo, stvarno imam saznanja da je bilo teških, kako da kažem, momenata što se tiče finansijskog dela, da su uzeli sami moji meštani Vojke učešće, te su donosili recimo hranu da bi učesnici imali. Bez prekida 25 godina kad nešto traje, to vredi, rekla sam već nekoliko puta. Imate li još nešto da dodate na ovu priču ili da još jednom pozovemo sve koji su zainteresovani kako na otvaranje, tako i na to druženje sa umetnicima, jer vi obično dovodite, imate i neke mlađe članove, školarce koji također tamo rade sa slikarima i uče. Pa, to je praksa kolonije, znači ne samo što se tiče tih školaraca koji dolaze u škole da slikaju, nego, ajde, ovaj sad, ovaj godina specifična, ali obično gledamo da i na samu koloniju, znači gledamo da dovodimo i iskusne slikare i one koji su malte ne prvi put. Znači, kao što je nama bio svima, ne znam, težak taj prvi put u nekoj koloniji, možda smo se, ne znam, stideli ili malo onako imali neku tremu. Zbog toga gledamo da imamo iskusne slikare i ove koji nikada nisu bili. Znači, hoćemo da pružimo šansu svima. Ova kolonija je malo specifična zbog tih 25 godina pa su zvali sve, ali još sam i teo da dodam i ovim putem da pozovem, znači, slikare iz okoline, znači sa teritorije naše opštine i bliže, jednostavno da dođu da posete tu koloniju. Većina njih će biti pozvatna i na otvaranje, na promociju te monografije, ali evo i ovim putem da ih pozovemo, znači da slobodno sutra naveče, znači u 20.00, da dođu i da posete taj otvaranje same kolonije, da pogledaju te kulturnečke programe i mogu da, kad god hoću, da dođu i tamo da se druže sa nama u toku rada. Tačno je, za sve su otvorena vrata, mogu da dođu ne samo iz Vojke, već i šire sa našeg prostora. Što se tiče osnovne škole Milan Hadžić, namjerno organizacioni odbor je pravio, kako da kažem, termin da bi mogli ponedeljak, utorak profesori dovesti svoje đake da pogledaju kako nastaju ta umetnička dela, gde oni sa oduševljenjem to proprate. I želim još nešto da kažem, da se zahvalim radioteleviziji Staroj Pazovi koja će ovo sve propratiti i prati, tako da nam dobrodošli. Hvala na pozivu, svakako ćemo pratiti sve što se dešava na vašoj likovnoj koloniji, jer ova manifestacija ima veliki značaj ne samo za vaše selo, već i za Staropazovačku opštinu. To bi bilo sve u današnjoj emisiji Strogo lokalno. Vidimo se na 25. likovnoj koloniji Cosmic Art. Dobro došli. Gosti emisije Ljubav Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice Vojka i organizacijonog odbora 25. likovne kolonije Ljubiša Marić, Cosmic Art, i Milan Đurić, član organizacijonog odbora i jedan od umetnika i učesnika ovog saziva. Toliko za danas u emisiji Strogo lokalno, tonska realizacija Zdenka Bale i kamera Zoran Jeremić. Ja sam Zdenka Kožik i želim vam prijatan dan. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prirode septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.